Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. U detinjstvu je bio više gladan nego sit. Često ume da kaže da njegove muke niko ne zna. Dušek su mu bile sanke koje vuku konji, a prozori debeli ćilimi, kuća bez plafona i samo goli zidovi. Prvi susret sa harmonikom sa samo 5 godina. On je bio oženjen, a kao momak živeo. Za sebe kaže da je ponosan, srećan i ostvaren čovjek u 8. deceniji života. Pokojnu suprugu je prevario 1000 puta, ali je nikada nije izneverio. Preko puta mene, Andrija Ojdanić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje te našao. Pa sad to Andrija Ojdanić lepo zvuči. Produži gdje si stao, gospodine. Andrija, veliko hvala što ste se odazvali pozivu i što večeras sedite preko puta mene i nadam se da ćete da budete iskreni večeras i da odgovorite na svako moje pitanje koje sam pripremio oštro. Razmislit ću o tome, ali ja sam ceo svoj život, celu svoju karijeru, znaš kolika je, bio iskren i meni narod veruje. Prema tome, u to nemoj da sumnješ. Jeste bili nekad mali pauk? Pa bio sam i manji od malog pauka. Ovo na samom početku, kako si ili kako ste, rekli, potpuno ste me bacili dole na pod. Otkud vi to sve znate i pratite, ali je to živa istina, sve što ste rekli u kameru. Je li ovo sve istina? Sve 100%. Detinjstvo kao horror film? Ne daj Bože nikome. Ali sam ja sebi odredio jedan orijentir koji se zove orijentir Ere Ojdanića. Znači, da ću da budem neko i nešto u životu i to sam uspeo i ostvario sam sve što sam poželao. Ko vas zove Andrija? Pa pre nekoliko dana me moja devojka jedna, koja nije maloletnica, samo da se razumemo, nazvala Andrija i to mnogo lepo zvuči. Prvi čovjek od muškaraca, kao glumac i kao voditelj, to si me nazvao ti. I to lepo zvuči. Pa lepo zvuči, smatram da je to vaše ime. Zato što sam ja rođen 13. decembra na Andrijev dan. I po tom prazniku sam ja dobio ime Andrija. I ponosan sam na svoje ime Andrija. Andrija Era Ojdanić. Eto, lepo. I već kad smo se dotakli te teme, ja bih sa vama krenuo negde od samog početka. Rođeni ste, kako ste rekli, 13. decembra 1947. godine u selu Visoko, selo Visoka kod Arija. Selo Visoka kod Arija. 47. Da, 47. Ali, vi ste rekli 67. Da, tako izgledate. Je li tako izgledate? Da. Ili ti malo šuškaš? Razgovetno ja govorim. Samo me mi pažljivo slušajte tokom emisije. Andrija, vi ste jedinac. Jedinac. Majka Radina, otac Ranisav. Detinjstvo zaista kao horror film. I koliko je istina da niste imali prozore, da niste imali plafon? Koliko je istina da ste jeli meso samo za Božić? Krenut ću pre tog pitanja kako je došlo do toga. Znači, moj otac i Ranisav i Radina su krenuli 58. godine iz sela Visoka sa jednim konjem koji je vukao sanke. To je bio zimski period. To je moralo sa tom zapregom od Visoke do Šumadije, do sela Leskovca, Kolubarskog, ovdje kod Lazarevca, da se putuje 7 dana i 7 noći. I oni su krenuli negde u zimu, kada su konji vukli i zaprega, kada su vukli sanke. I kada su prešli Kosjerić, Bukove, i krenuli sa Bukova prema Valjevu, snega je vamo nije više bilo i zaprega je, to je njihov konj je se premorio i više ne može da vuče sanke po pesku i asfaltu i tako dalje. Oni šta odluče šta će da urade, poneli su jednom petla
jednu kokošku. Samke su ostavili sa strane, skinuli slamaricu sa slamom, sa sanki i onog petla i pjevca prebace, veše ih za nogu i prebacili su preko konja. Preko konja i ona oglava jam i ovaj dizgini. Sve to imali su, otac moj pokojni je doneo iz vojske jednu kao porcija od lima. Lima, jedan kalendar onaj, kako je on to zvao i kako se zove, pes, dve viljuške i dve kašike. I to je sve bilo? To je sve bilo od kapitala kada se moj otac i majka i ja, kad smo se preselili tu gdje jesmo, u Leskovac-Kolubarski. Era, jeste vi bili svjesni da vaše djetinjstvo je bilo siromašno, da je bilo tužno? Ste bili nekako siromašna porodica? Ste bili svjesni u tom trenutku kada ste to sve živjeli i preživljavali? Ili je to za vas bilo negdje normalno? To je bilo tada u to vrijeme, shvatio sam da je to takvo, jer nisam znao za bolje. Ja kažem, život treba promijeniti, ali kada dođe neko vrijeme i tako dalje. Ja sam to shvatio da je to normalno, jer šta ću, nema se, pazi, nema otac, nema majka, nema džed Draguti, nema baba Božana, nemamo. Bilo je tamo gdje smo, napravili smo kuću 52. godine, a napustili je 58. godine. Ali bilo trenutaka kad niste imali zaista parče hleba da pojedete? Jeste. Jeste. Ja plačem, kaže, mama, gladan sam. Ona kaže, joj sine, šta ću da ti dam, ne znam, nema ljeba. Ja kažem, majka, hoću ljeba. Nema Andrija, sina, ljeba. Vi sa 5 godina dobijate od svog oca harmoniku i počinjete da svirate i prvu pesmu koju ste naučili. Jel se sjećate koja je prva pesma koju ste naučili da svirate? Čoban tera ovčice. Čoban tera ovčice. Sve znaš. I jel ste vi nekada bili čoban koji tera ovčice? Jesam i toga se ne stidim. Ali prvo ću da ispričam kako je došlo do te prve harmonike. Moj pokojni džed Dragutin, on je bio najčuveniji i najpopularniji šnajder Užičkog regiona. On je svima šio, je li tako? Ceo Užički region je dolazio kod Ojdanić Dragutina zvanog Gage da šije to sukneno odelo, pantalone, jelek i tako, od sukna. I kad je se ženio, stvari njegov školski drug je udavao čerku tu i pozvao je, znam da je bila zima, sneg i tako dalje, i mene je poveo moj džed Dragutin sa sobom kod tog njegovog drugara, jer mu se udala čerka. To su bile one stare kuće, čatmare. Čatmare, i tad je bio ogreb, bilo bure, recimo od 100 kila metalno bure, pa je limar napravio vrata i dole rešetke i ložila se one čakije, takozvane čakije, suve bukovine unutra. I ja prvi put kad sam čuo zvuk nekog instrumenta, to je, čuo sam zvuk harmonike. Jedan harmonikaš, popeli su ga na sto, jer je dole veliki prostor tog boravka, i svi njihovi prijatelji su skupili tu, i čovjek svira, ja ne znam za sebe. Ne skidam pogled sa njega. I kako on svira, takozvano čuveno Užičko kolo, ja se tako uvijam dole. I mene, ja uzmem onu jednu cepanicu bukovine i stavim ovako na grudi, i kako on svira, ja tako udaram po onoj cepanici bukovine i ljuljam se levo, ljuljam se desno, sve u ritmu. Narod igra.
I mene uhvati jedan od tih ljudi, uhvati me ovako u šak i šta sam ja, nisam imao 20 kila. I baci me na sto, stanem ja na sto pored tog harmonikaša. Znači od malih nogu ste se peli po stolovima? Čovek me uhvatio i stavio me pored čovjek. Ja nisam prekido kako je on svirao do ranih jutarnjih časova. Ja nisam pustao cepanicu za grudi. I to je bio trenutak prelomni kada ste vi shvatili da je muzika vaša ljubav? Prelomni trenutak jeste bio kada je došao moj otac Ranisa. On je radio na iskopu tunela pruga Beograd-Bar, Bela reka Barajevo. Radio to i došao je, zaradio neku paru, kupio 100 kila kukuruza i doneo dva džaka kukuruza da samelje, da ima u kući brašna. I moj džed Dragutin kaže njemu ovako: Ranisare, slušaj me šta ću da ti kažem, sine. A on kaže: reci, tata. Ovaj mali će da bude ili pevač ili svirač, uglavnom će se baviti muzikom. I on mu kaže sve šta se dogodilo kod tog njegovog prijatelja. Dete celu noć drži cepanicu i svira. Svi su gledali više u njega nego u onog harmonikaša što je zabavljao i što je svirao. Znači od malih nogu ste hvatali poglede ljudi. Da mu kupiš harmoniku. Moj otac je srećan rekao: nema nikakvih problema, kupit ću sljedeći put kad dođem, donosim harmoniku. Ja sam bio tog trenutka najsrećniji kad mi je otac obećao, jer on, otac mi je voleo. Voleo i da popije. Otac vam je voleo i žene, isto kao vi? Da. Voleo da popije, voleo i lepe žene. I naravno bio čestit i pošten radnik. A jeste vi čestit i pošten čovjek? Ja mislim da sam čovjek od reči i da sam veliki domaćin. A jeste čestit i pošten? Ako čestit i pošten jesam, ali ako gledamo na neke ženske prevare, totalno sam nepošten. Koliko se u stvari život igrao sa vama i koliko su karte u vašem životu bile pomešane, pa ste se i oženili sa pokojnom vašom suprugom Ljupkom, također koja je bila harmonikašica? Jeste, to je bilo 65. godine. Su tad bili popularni, došli iz Jagodine, Jagodinci. Došli oni, došla Ljupka. Da. Njen otac je bio basista i još jedan Bane harmonikaš. I ona, moja pokojna Ljupka, su došli i svirali su tezge, rogove na kuću, svadbe i tako dalje. Sve što je bilo potrebno. Taj Bane Jagodinac bio je mnogo dobar muzičar. I znaš ono ime, došli Jagodinci. Znači vrh. I upoznali smo se, ja i moja pokojna Ljupka, tu u Stepovicu. U stvari vas je otac naterao da se upoznate sa Ljupkom? Ne, ne, ne. Kako ne? On je odmah uživao, tu su svirali i moj otac bacio takozvani bakšiš njima. I on meni kaže: slušaj, Andrija, poslušaj ovu malo, kako lepo peva i kako lepo svira. Vidi, ako možeš da se smuvaš, to bi dobro bilo. Bio bi to drugi Tine i Radojka, vas dvoje. Ja kažem, ma nema problema, tata. Znaš, nisam to shvatio za ozbiljno. Nije on mene naterao, ali je dao neki predlog. I tako smo mi... U stvari, vama je otac prorekao sudbinu. U stvari, deda je prorekao sudbinu. Deda, je li tako? Deda je prorekao sudbinu, a otac je prihvatio sudbinu njegovog oca, mog dede Dragutina. I ja se upoznam tu sa njima i to... I ja kažem, i oni kaže, možeš, kažu, Erčić, možeš sa nama na svirke. I oni su mene uzeli u grupu svire i tako smo se upoznali i došlo i do braka. Vi ste suprug upoznali na Spasovdan. Na Spasovdan, bravo. Na Spasovdan. Bravo, majstere. Bravo. I to je opet... U Stepojevcu, na Spasovdan. U Stepojevcu. Da. Jeste. I to je bila negdje ljubav za ceo život. Vi ste skoro 4 decenije bili u braku. Pa skoro 4 decenije sam bio. Ajmo da krenemo negdje i tu od početka.
neke krucijalne stvari da vas pitam vezano za brak. Jeste iskreno voljeli vašu suprugu? Maksimalno. Sa suprugom Ljupkom imate troje dece. Jasmina, Milena i Dragutin. Da. Kada pogledamo vaš život i vaše predstavljanje u javnosti, ljudi kažu da vi niste normalni, a sa druge strane kažu on je legenda. Ima različitih mišljenja. Pa ja prihvatam svaki komentar dobrih ljudi, dobrih domaćina. Oni imaju pravo da kaže da sam i ovakav i onakav. Je li istina? Dozvolim se. Da. Ali ja trajem u narodu, eto, 56-7 godina je moje karijere. Znači, na medijima, sa ljudima, lice u lice kao sa tobom, i meni narod veruje. Ja moj narod nikada nisam prevario, izneverio. Niti ću do kraja života. Znači, ono što ja kažem ovdje u kamere, što kažem tebi, što kažem nekoliko miliona ljudi koji gledaju tvoju emisiju i ovu televiziju, budi siguran da mi svi veruju ovo što kažem. Jer ja nikada nisam prevario i slagao. E, dobro, a narod to ceni pošto. Tačno. Ja vam to verujem i ja to znam. Ali hoću da vas pitam sada, Andrija. Ako niste varali publiku vašu, vaše fanove, gledaoce, varali ste suprugu. Ja sam srpski, onaj što je imao Playboy, kako beše? Hefner. Hugh Hefner. Da. E, ja sam taj, ali samo srpski. Vi ste srpski? Da. Jesam. A onda je Ljupka bila vaša prva zečica? Da. Ako već pričamo tako. Jeste. Ali čekajte, Andrija. Recite mi, koliko je normalno da ste vi suprugu prevarili 1000 puta, ali je nikad niste izneverili? Kako ste vi čovjek kad vi varate? Vi ste šaler. Vi ste preljubnik. Pa, upravo si. Da. Opravdam je to. Kako ste imali srca da je varate? To mi odgovorite konkretno. Pa, sad ja tebe da pitam. Ajde. Kad ovdje znaš koliko ima lepih devojaka koje dođu u tvoju emisiju. Istina. I na ulici. Istina. Ti si mlad, lep, zgodan, intelektualac, potkovan, ime si i tako dalje i tako dalje. Da li ti možeš da odoliš nekoj devojci kad je lepa, zgodna, a vidiš, provališ da joj se dopadaš? Aha, znači vi ste provaljivali da ste se dopadali tim ženama. Ja nikada nisam muvao te devojke. Dobro, nego one vas. Nego one mene. A ja se iskreno nisam toliko branio. A je Ljupka to znala? I danas, slušaj. Je li znala Ljupka to? Da, slušaj. Pa, moja Ljupka, rekli smo da je harmonikašica bila. Ona je shvatila taj život. I taj posao. Pametna. I seljačke, bogate i čestite porodice, Savići i sela Striže kod Parećina, da se razumemo. Znači, i deda, i otac, i brat, i svi dobri ljudi, dobri domaćini, čestiti i pošteni. I ona je shvatila. Ali je bila sigurna u mene da je nikada neću izneveriti i ostaviti. Znaš, ona kaže, slušaj, neću više da živim sa tobom, našao sam neku mlađu, lepšu, pametniju i tako dalje, i tako dalje. Nije. U koliko godina je preminula Ljupka? U 59. godine. Uzrok jeste srce. Srce. Vratila se sa mora sa Milenom mojom i kaže meni, Andrija, ne mogu da donesem iz marketa dve kese, umorim se, kaže, kako ona kaže, nešto mi čuka, nije u redu. Vidi, ti znaš tamo na VMA te profesore i tamo si pevao ljudima i svi te znaju, poznaju. Vidi da me odvedeš, da vidim u čemu se radi. I ja tako i uradim. Odvedem je na VMA, ljudi je tamo, prvi čovjek je doktor Gligić. Znači, prvi čovjek kardiologije, Gligić, to kaže, ali je pušila dva pakla dnevno, cigara. Kaže, postoji zakrečenje 80%
te neke glavne arterije, kaže, to ćemo da, nije to neki veliki problem, dovedi je da ostane jedan, dva dana da uradimo stent, kaže i ok, ja tako i uradim. Odvedem je i ostavim i oni je zakažu, recimo, za sutra da je stave taj stent i ja i moj sin napravimo dobar doručak roštilja i odnesemo na kolegiju. Te su ručali i oni meni kaže, Gligić, nju ćemo dostavimo, kaže, za kraj, negde pred kraj radnog vremena. Kaže, da završimo sa ovim drugim pacijentima. I ja se vratim se kući, ali mene nešto kopka. Ja kažem, nešto, moram da idem. Već negde oko pola dva, sednem u auto, iz Meljaka, Lisići potok gore, i zovem ja Gligića, ja kažem, jeste završili moju Ljubku? Odgovor je bio, kaže, jesmo, kaže, bilo je nekih malih problema, nadam se da će da preživi. Sve mi crno bilo ispred očiju. Kako sam ja izleteo iz Rakovice od drugog gore do VMA, ja se uopšte ne sećam. Prekid filma? Prekid filma, da. Ulazim kod njega dole i kad pogledam, 7, 8, 10 ljudi i žena leže tu, koji su već odrađeni, pa idu na odelenje. Ja kažem, gdje je moja Ljubka? Kažem, pa eto je iza tebe. Ja se ovako okrenim i pogledam. Sve što je imalo od instrumenta, sve je bilo uključeno na nju. A ona, znaš kako je izgledalo lice njeno? Žuta, kao kora od banane. I on meni kaže ovako, kaže, od 1000 slučajeva se desio samo jedan slučaj. Kada smo stavili stent i krenula da je vrate na odelenje dole, naleteo je trom, otkačio se trom negde i pokido je. I oni je ponovo vrate u salu i to, i tu je završeno. Izgubio sam ženu. Ona je umrla na stolu tu? Da. Na stolu. Vi ste bili tada tu prisutni. Pazi, takvi stručnjaci. Ne može niko da mi kaže. Sad, nisam razumio, je li vas dočekala živo? Je li živa bila kad ste vi... Ne, ma jo. Ona je tad već preminula. Da. Samo se je držala na aparatima. To je inače bila. Ona je jako voljela cveće. Cveće voljela jednog i danas danjega. Čuvam, gajim, zalivam i tako dalje. Šta biste joj rekli danas kada biste je vidjeli? Ne znam šta bih rekao. Koliko vam nedostaje? Ne mogu da opišem. Ne mogu da opišem. Jer ja, dok je ona bila živa i moja pokojna majka, ja nisam razmišljao o domaćinstvu, apsolutno. Nisam razmišljao o deci, da li su gladna, da li su žedna, da li su oprana, da li idu u školu, da li ne idu u školu. To je sve bilo cakom, pakom, sve u minut. Ja, Amerika, Kanada, Australija. Gde sam u Australiji, gde sam u Americi, gde sam u Kanadi, tako dalje. Ona je to sve. Svi moji ljudi, moji prijatelji, moje kolege, ko je god svratio u motel moj u Meljaku, ona je ga dočekala, poslužila i ispratila. To svi znaju. To je bila velika ljubav. Velika. Velika ljubav. Znam šta hoćeš da kažeš. Bila velika ljubav, znači velika žena, velika domaćica, velika majka i to sve. Ali znala je da ima muža, ne Era, ne Andrija, nego đavo čoveka. To sam ja. Po pitanju lepih žena i prevara. Dobro. Ja sad imam jednu. Sve pričat ćemo. Čekajte, nemojte mi skakati s teme na temu. Hoću da idemo redom da bih redom mogli sve da stignemo. Ajde da vidimo dok ćemo da doguramo. Da. Dok sam se u stvari pripremao za emisiju, jedan
trenutak u vašem životu i jedna, kako bih sad konkretno da vam kažem, a ne želim da vas uvredim, jedan vaš, pa slobodno mogu da kažem, potez koji je izazvao gnev kod ljudi i konkretno sa moje tačke gledišta, ako je to tako kako jeste, nije normalan vaš potez, a to je kada je Ljupka preminula da ste je držali u hladnjači. Znao sam šta ćeš. Zato sam te pažljivo saslušao. E sad, slušaj, dobro, i ti i nekoliko miliona ljudi koji prate. Kažite, Ero, kako je bilo da čujemo priču. Slušaj, ona je preminula, to je 15. oktobra. To je bio petak. I ja sad razmišljam, ako je ne podignem u petak, hvata subota, hvata vikend, ostaje na VMA. Ja se organizujem na 100 metara od mog motela. Ima pogrebno preduzeće pogrebno. Da, preduzeće pogrebno. I ja uzmem ljude, odem i nju podignem iz bolnice i pravo u pogrebnu odvezuje ljudi. To je znači samo na 100 metara. E sad, u mom hotelu dole, subota i nedelja, ljudi, jedan udaje čerku, drugi ženi sina. Dva veselja. I mene ljudi, kad je se to dogodilo, pitao šta da radim. Ja kažem ovako. Ljudi, shvatite jednu stvar. Šta je me zadesilo? Vi veselite se, nema otkazivanja. To. Moj sin sprema dva veselja dole, subota i nedelja, a moja žena leži u pogrebnom, naravno da mora da bude hladna. A što su novine i štampa, mediji rekli, Era Ojdan je stavio svoju suprugu u zamrzivač. Pa da li bi ja bio normalan da tako nešto učinim? Znači, to je čista laž. Ali je žena bila u pogrebnom od petka uveče do ponedeljka. Moj sin radi svadbe, dva dana, a ja pripremam na imanju sahranu. Zamislite kakav je to, kako je mom sinu bilo i mojoj deci i meni. Kad je ona ostavila dobar deo života u tom motelu, dole gori motel od veselja, a ona u sanduku na 100 metara. Kako vam je bilo tog trenutka, Ero? Molim? Kako vam je bilo tog trenutka? Nemoj da me pitaš kako mi je bilo. Ne daj Bože nikome. To je... Ja ne znam kako sam to preživio. To je baš strašno. Užasno strašno. Užasno strašno. Da žena koja je ostavila, da kažem, svoj život u toj kući, dole veselje gori, a ona na 100 metara u pogrebu leži. Sin sprovodi svadbe, ja spremam sahranu u ponedeljak. I to se sve odvija. E, to je prava istina. Da, ja baš sam želeo da ispričate onako kako jeste. Prava istina je to. Može neko da mi zameri ili da mi ne zameri, ali je to prava istina. I ja kažem još jedno, ne daj Bože nikom da se tako nešto dogodi u životu. Zato što se dosta spekulisalo u medijima da vi držite u zamrzivaču suprugu, znate o čemu priča. Sve znam šta je, šta su pisali štampa. To je jedna vaša velika bol u životu. Ali i vi ste čovjek koji mesa, koliko god da zabavljate narod i uveseljavate i nasmejavate, ali vi imate isto također i jednu još veću bol. A to je bolest vaše ćerke. Da. Jasmina je... Neko ko danas teško govori. Da. Jasmina ima problem od samog rođenja. Kao beba. Kao beba. I kako se vi borite sa tim i kako je Jasmina danas? Jasmina je super.
Jasmina je super, ona je 68. godište. Jasmina je super, strašno emotivna. I kad sam ja krenuo kod tebe na emisiju, ona kaže meni, gde ćeš Adija? Ona mene zove Adija. Gde ćeš Adija? Ja kažem, idem na televiziju. A, ideš na televiziju. A, super košulja, ček da vidim. Da li mi je svako dugme zakopčano i tako dalje. Ovo je to. Ali, šta ćeš? Rođena je, nju su ove babice upropastile, jer je porođaj bio na taj takozvani vakum neki, gdje su je oštetili neki ovaj nerv i ona ima s vremena na vreme ima epilepsiju. Epilepsiju i ima manu govora. Inače, od sve dece moje, dece, ona da je zdrava, ona bi se bavila muzikom. Ona tako voli, znači, nijednu emisiju ona ne propušta na medijima gdje se svira, gdje se peva, gdje se igra. Muzikalna. Muzikalna. Ovi ostali nemaju pojma. Nemaju pojma kad je u pitanju muzika. Koliko vas boli što ne možete sa Jasminom da funkcionišete onako kako biste vi željeli kao otac? Ne, ja sam to prihvatio tako kako je, tako je onaj gore rekao, tako i neka bude. A kako se... Moja Jasmina, znači, ne može da se dogodi u kući da uveče ostane jedna šoljica ili jedan tanjir u sudoperi prljav, da to nije sve cakom pakom. A to je naučila sve od majke. Ja sad kad bi poveo tebe da vidiš kako je moje dvorište i kako je ucvetalo, to je sve nasledila od ona majke. Ona ima svoju motikicu, ima svoju kofu i tako dalje, ona okopava cveće. To je san snova. To je raj na zemlji. Jasmina nije udata, je li tako? Pa nije sposobna za brak. Jasno. Ona živi sa vama. Ona i ja živimo zajedno, da. Na Ivanju. Ero, da li ste nekada razmišljali, da li razmišljate o tome da jednog dana, kada i vas ne bude bilo, kako će ona nastaviti dalje sa životom? Ja sam o tome razmišljao mnogo... I dok je bila i pokojna Ljupka živa i tako dalje, znaš ono, dogovor je sa, posle Ljupkine, dogovor je sa mojim sinom Dragutinom i sa čerkom Milenom da maksimalno vode računa o njoj. Da maksimalno vode računa o njoj, jer uz nju mora da bude neko. Ne mora da bude preko dana, ali nije ona sposobna da ostane sama, da živi 3 dana, 4 dana, 5 dana ili nedelju dana. Znači to. Ona radi sve po kući i sve to funkcionira, ok. Ali su dužni brat i sestra da brinu i stvari bratanci njeni, moji unuci, da brinu o svojoj tetki. A ko će biti njoj staratelj? Pa, za sada sam ja. Za sada ste vi. Za sada sam ja. Do kraja mog života bit ću ja. Posle mog života bit će... Sestra i brat. Već tamo piše ko mora da vodi računa. I ko je to? Ojdanić Dragutin i Ojdanić Milena. To je moj sin i moja čerka. E sad, nikad se ne zna dokle će ko, dok onaj gore ne bude rekao. Eto. Jasno. Ero, kroz vašu karijeru se pisalo mnogo o vama, pričalo mnogo o vama, spekulisalo. O vašem životu se mnogo zna, ali postoji neke stvari o kojima vi možda niste želili ili niste pričali. Ali me nikome nije tako lepo pitao i sve pročačkao kao ti. Hvala vam na tome. Pripremio sam se. Svaka ti čast. Bravo. Hvala. Jedno veliko bravo. Eto, što da kažem. Hvala. Ali ovo, i mnogo sam srećan što sam u ovoj emisiji i što mi postavljaš takva pitanja. Hvala vam na tome. Hvala i. Ero, 2018. godine buknula je vest u medijima da ste vi p***li, da ste slali lažni, da ste slali snimak provokativni i bezobrazni na vezano s konotacije nekoj maloletnoj osobi. Koliko je to istina? Da li je istina? To je čista laž. Čista laž.
Jer ljudi sa medija, nam ja mnogo prijatelja sa medija, novinara, kao što si ti i urednika i vlasnika medija itd. I oni su to čačkali. Ja kažem, ja nisam od onih ljudi našao da bolujem od neke visine. Ja sam era, ojde neć naš u tom fazonu. Ja kažem njima, samo vi uđete i prodajte časopis i list. Ne možete vi mene apsolutno ništa da naškodite, nego bilo bi pošteno od tog prodatog tiraža da odvojite neku kintu, da kaže evo ti euro, makar za benzin, i da izvedeš neku dobru macu na večer. A zašto onda pišu takve stvari? Zato što hoće da prodaju časopis, hoće da prodaju novine, hoće da budu portali, da ima milioni pregleda. A jeste nekad slali vaše gole fotografije? Nikada. Aj, nađi mi jednu moju golu fotografiju. Pa nešto bih ja tražio, nego vas pitam. Ne, neka mi pokaže nekom golu. A što? Jesu slali vama? Molim? Jesu slali vama? Meni šalju non stop. Šalju? Da. A koliko je istina da se danas zabavljate sa devojkom koja je 43 godine mlađa od vas, negde sa juga, koliko sam ja upućen? Da. Jel se zabavljate ili ste samo u nekom... Pa imamo ovaj... Nije ona tako blizu. To, pa, znate li koliko je bila mlađa žena od Charlie Chaplina? Jel znate? Da. Da. A ovaj Lazar Istovski, koliko je njegova ova ženica, glumica, mlađa od njega? Mnogo. Mnogo. A šta meni fali? Pa vama ne fali ništa. Šta meni fali? Pogledaj kakav sam dasa. Vama ne mogu žene da odole, vama niko. Alo. Šta meni fali? Pogledaj. Pa dobro, ali ste vi, Ero, vi ste ipak u osmoj deceni života. Da se razumemo. Ali niko mi ne bi to dao. Pa dobro, imate Bore, imate svašta nešto, ali prosto, kako da vam kažem? Šta? Kako da mi kažem? Šta? Reci to kako da mi kažem. Pa kako da vam kažem, vi ste... Ova... Ove novine, ovi časopisi, ko ti je ovo sve doneo ovde? Šta vam je? Kako šta vam je? Šta vam je? Nije mi dobro, brate. Pa šta vam nije dobro? Sve... Zato što kažu, Era se slikao nag ili go. Dajte mi tu fotografiju. Pa dobro, ali vas su prozivali da ste, iskreno, vas su prozivali da ste... Da ste imali... Hoću da sednete? Hoću da sednem. Da. Proradilo mi nešto... Sam ovako bijen i na uši, i na lice, i na oči. Pa dobro, turbulentna jeste emisija jer ima svako raznih tema, ali mi je neprijatno da stojite. Evo, sešću. Sedite. Zašto? Zato što si okej novinar. Sedite. Vodite, pardon. Da, sedite, nemojte da ludite, nemojte da lupate. Ne, izvini na ovo, ali vidiš, samo zbog tih novina da bi se prodale, oni uzjašu Eru Ojdanića. Uzjašu Eru Ojdanića. Sve sam ja to izneo na leđima. Kao estradni umetnik i kao Era Ojdanić. I ne mogu mi ništa. Opet sam ja. Voli me narod, veruje narod u mene. Neka kaže neko iz naroda, ej, duguje mi Era 10 eura ili 100 eura. Ali znate šta kažu? Da ste stipsa. Šta da? Kažu da ste stipsa. Stipsa? Da. Ja stipsa. Tako sam čuo. To su kreni. Ja nikada u životu nisam dozvolio u kafani, u kafiću, u diskoteci, da ti meni platiš dve ture pića, a da ja tebi ne platim jednu. Nikada. Ama nikada. I do kraja života neću biti. Nego oni kada, Era stipsa. Ja kažem, pa dobro, nek sam stipsa. Ali ja da ti kažem jednu stvar. Ja ne mogu da pijem kafu sa svaki. Dobro, jasno. Da me razumeš? Ero, da li je istina da vam je na jednom vašem nastupu na sred diskoteke neka obožavateljka skinula gaćice svoje i dala vama na poklon da stavite u džep? Jeste. Ja sam odmah te gaćice stavio zato što su bile neka svila
neka svila, odmah stavio u mali džep na sako i ono je izgledalo kao da sam stavio ono maranče ovdje. Evo vidiš, imam i sad taj džep. A je rekao imate... Evo. Da. Evo, starić. Recimo da su ovo gaćice. Tolike gaćice. Pa ne kažem tolike. Ja obično volim ove čipkaste i tanga, da se razumem. To je bilo, ako gledajući po tim novinama... I ja lepo, fino, uzem ono, zakačim tu i oni ljudi mi kaže, jao, što ti dobar taj blazer, gdje si kupio tu ovaj, to maramče, tako da. Ja kažem, poklonila mi jedna u diskoteci. Da. Vi se vodite time, Ero, dobro, niste s tipsa, prošli ste sve i svašta. Nisam, Boga mi, s tipsa. Šalju vam gole fotografije, sve je to jasno, niste... Nikada u životu. Ali, slušaj me, sad ovo ga. Izbjegavam da izlazim sa tim mlađim ženama u restoran, što ja to volim. Restoran, kafana, diskoteka, folkoteka, kafići, to je moj život, muzika. Izbjegavam upravo zbog toga što mi ti kažu da kaže. Da. I naravno ja se sklonim negdje sa strane, sa svojom dragom, pa večerinkica, pa žurka u dvoje i tako dalje. I mogu ti reći, mnogo mi je lepše. Ne sve zbog medija. Te paparaco, ovaj te paparaco, onaj. Te vidjeli ono, Ero ovo. Te vidjeli ovo. Napravim, zbog mene boli me uvo. Nego ne mogu zbog lepše polovine. Jasno. Odmah kaže, niste malo pre rekli. Ne kaže, no, devojka ne kaže. Vidje uvo sa Ero. Alo. Pa ima li to smisla? I onda sam prekinuo da izlazim na tamo. Ali vi kažete da vama žene ne mogu da odole. A na koji način ne mogu da vam odole? Evo zbog čega. To je otprilike moja pokojna majka Radijana Hriva. Ma dopustite sad. Sačekaj da vas pitam konkretno. Sačekaj malo. Paolo, ja tebe slušam, ja tebi odgovaram sad. Tada kad sam se ja rodio, 47. godine, 13. decembra, tada nije bilo pampers pelena, nije bilo ovo, nije bilo ono. Znaš li ti šta je suknjetak? Suknjetak? Suknjetak. Pa nacuknja neka. Molim? Nacuknja neka. Nije nacuknja. Od sukna, od platna, šta? Od platna, ali nije nacuknja, nego podsuknja. Podsuknja, pa dobro. A dobro, manuo si. Podsuknja. A ta podsuknja, to je bila moja pokojna mala. Znaš li šta je trljica? Ne znaš. Pa dobro, Ero, ajte. Sad, pitam, znaš li ili ne znaš? Iskreno, ja ne znam baš sve sad te nazive i... Ne, ne, reci. Ne znam. Ne znaš, ne znam. Tako mi reci. Evo nešto i ja ga ne znam. Da gledam se, mislim da sve znaš, ali ima nešto što ne znaš. Ima mnogo stvari. Mnogi stvari. Trljica je ono gdje seljaci poseju kudelj. Pa je reku, pa je potope u močilo. Znaš šta je močilo? Da. To je bara. Da. Potepom močilo, te se ukiseli i tamo ima trljica. Pa kakve to veze ima, pobogu, Ero, sa ovim što pričate? Zato što je moja majka imala pampers pelene da me presvuče kao bebu, nego i sepala svoju posupnju od te konoplje. I zbog toga ste mladoliki? Ne, ne, zbog toga sam stalno ispod suknje, čoveče. A zbog toga... Zato što me majka povila u suknjetak, frajeru, alo. Jesi shvatio neke stvari? Ti kažeš meni, nemoj to, nećemo to, nemoj da preskakam. Hoću da ti dokažem. Eto, uhvatio si se za glavu. Uhvatio sam i ja. Pa, mnogi su bili podvijeni po taj suknjetak, pa nisu tako. Taj suknjetak je otprilike ostavio taj imidž, taj trag na meni do današnjeg dana, čoveč. Nemoj da trepućeš, pitaj me. Pa šta da vas pipim, mi se slušam. Ostao si bez teksta. Nisam ovo. Jesi životan. Hajde, razmislim malo, ok, ja popijem malo vode. Popite, divna voda, naši prijatelji emisije. Zdrave vode Srbije, divna voda. Ero, vi ste kroz vašu karijeru svašta nešto radili. I danas dan je radim. Šta radite danas? Radim, stvaram, radim, putujem. Ma dobro, to znamo. Da. Ali ja hoću malo... I radim i na imanju. I radim, imate i guske i patke, sve znamo. Sve znamo. Sve znamo. To... Ja sam jutros, ali vi jutros ste se... izvini, jutros mi se okozila koza dva jareta. Ja sam ih zadojio na cuculu, istuširao se, sredio i došao kod tebe na emisiju. Jel ti veruješ u to? Eto. Veruješ? Verujem. Jeste muzli krave? Molim? Jeste muzli krave? Nemam krave, musao sam kozu. Kozu. Jednu sam, jer pazi, jare kad je malo, a kozija...
je velika, ne može da uhvati. Znači, moraš da izmuzeš ono prvo mleko u cuculu i da zadojiš jare jedno, dva, tri dana dok oni ne uhvate. Vi volite da muzete? Uvek sam muzao i mušću do kraja života. Jer volim mlečne proizvode. To je zdravlje. To je priroda. Jasno. Jedem zdravu hranu, zato ja živim tako i izgledam tako. Da. Svašta ste vi radili, ali vi ste se i ljubili sa Majom Nikolić. Da. Jel se sećate toga? Kako se ne sećam, na jednoj televiziji novogodišnji program. Gdje je ona prišla, ona mene voli kao Boga i ja nju. I pravo usta. Pa era, ja vas poštojem i cenim, pa mislim... Pa šta, hoćeš da se poljubimo? Ne, daleko bilo, ne bih, ali prosto ne kažem, svako ko vas voli, svako bi vas ljubio, jel? Pa ja normalno, pazi, moje poreklo je iz Lubnica, iz Crne Gore, Crnogorci. Da li si nekad video Crnogorca da se nije pozdravio iz ljubi? Naravno, naravno. Naravno, ali to je poštovanje, to je znači bratski poljubac. I sa Majom je bio bratski? Bratski poljubac. Ja gotivim zato što nema dlake na jeziku, što je sjajna umetnica, sjajna pevačica i mnogo je volim, a ona voli mene. I jeste sa svima tako ljubite? Ne sa svima. Ne sa svima? Ne, pa daleko bilo sa svima. Jel? Da, ne. Što bi se ljubio sa svima? Pa ne pitam, ne znam. Ne biste, jel? Pa možda... Možda ima neka od koleginica sa kojom bi se poljubio, ali nemam potrebe. Imam svoju devojku, pa se ljubim sa njom. Nećete da je varate? Da. Ova je me zgazila kao... Koliko ima ona godina? Pa rekli smo da je 42 godine. 42 godine ima? Da. Da, ljubavna kao pasna. Čekajte, Ero, da vas pitam. Mnogo je mlađa od vas, iskreno. Pa da li znaš da smo se sinoć prebili od... Nemoj da mi ne veraš, mlađa. Dobro, ali znam, nego vam, meni nije baš jasno, ali dobro. Šta, jel bi ti teo da budeš publika meni, jel? Ne, kad vodim ljubav, nisam ja voajer, ne. Ne bi, ali hoću da vam kažem da mi to negde ne ulazi u glavu da... E, pa ne znam, imaš i džeda? Imam. Pitaj ga. Rekao mi onaj buljavi sedi matori, heroidani. Slobodno ga tako, pitaj. Koliko ti ima deda godina? 74. 74? To treba bude žestok momak. Dobro. Pustite mog dedu sada da se vratim na vas. Pa, svud se diči, ja tebi kažem, svud se diči što na džeda liči. Pa i ti ličiš na džeda, pretpostavljam. Jeste, isti sam. Pljunuti da radim. E, tako. I ti ćeš u 74. I te kako da... Hvala vam. Da znaš. Zvaću vas da gledate. Ja ti želim sreću. Zvaću vas da gledate. Ero, 2000... Imam utisak da malo kamermani neki nas... Smeju nam se šta pričamo, ali sve može da prođe. Slušajte, 2016. godine izjavili ste da Lepa Lukić voli da gleda tuđi s... Voli i Lepa, volim i ja. Mi smo bili najopasniji po tom pitanju, na turnejama. Niko ništa nije mogao da sakrije i neko s nekim da bude, da ja i Lepa nismo provali. Da ste videli to? Da. A jeste i vi to radili na turnejama? Ja i Lepa, da. I vi ste imali to odnose? Šta? Vi i Lepa. Ja i Lepa. Lepa moja, moj brat. Pa vi kažete... Lepa moj brat. Ne, voleli smo, zajedno smo preskakali terase, špionirali druge. A jesu drugi vas špionirali? Mene i Lepa. Aha. Šta ima da špionirali kad je to... Lepa je brat moj. Brat moj. Dobro. I ja njen. Dobro. Ajmo dalje. Besni ste na Đanija, vaše kolegu, zato što otvara restoran negde blizu vas. Je li to istina? Đani? Gde je blizu mene? Pa ne znam, to sam pronašao u medijima, pa vas pitam da li je istina. Meni bi bilo drago da mi bude Đani komšija. Dobro. Đani vredan čovek, dobar momak i dobar domaćin i jako dobar pevač. Sve okej. O Đaniju sve okej. Saška Karan je jednom izjavila da vas treba... Joj, nemoj da ustanem da ti ostavim emisiju. Ostavi me, Karanke, ljubim te kao Boga. Što? Ostavi me, Karanke, jedva sam se nje spasio medijom. Kako spasio? Pa zato što dođe pred kameru i laže kao pas. Samo da vam kažem, ona kaže da vas treba k***ati. To je izjavila jednom. Šta reći, a ne zaplakati. Pa šta vi kažete za nju? Za nju da kažem sve najbolje.
I samo da kažem ovo, da je ona srećna žena što je našla takvog dobrog muža, mog vojvodu, da ona nije svesna koliko je to dobar čovjek i kakvog je muža našla. Da je bilo nekog drugog našla. 100 puta kičmu. Bože, jer... Ona je teška za život. Teška kao trepča. Ona je bila sa mnom pravila ludilo. Bila sa mnom pravila ludilo. Kad je izbačena te večeri, ja dođem do vrata da se pozdravim kao kolega, kao igrač reality show. Ja pružim ruku, kad bi zavitlala na vratima, nije mi bilo dobro 3 dana. Kakav je to čovjek? A da niste vi nešto možda hteli više? I od Saške Karan? Od nje? Da... Pa pitam. Dara Bubamara je jedan... Joj, Dara, srce moje. Dara je izjavila da ste iritantni i da ste kreten. To je jedan mali dečić novosadski koji ja obožavam. Sjajna pevačica, sjajna, onaj njen prčasti nos, one njene dobre srce i ono... I ima dobro i guzu. Dobro izgleda. Dobro je ranije izgledala. Sad je se nešto malo ugojila, ali je verovatno... Nemojte tako dami, pobogu. Sve najbolje, to je sve pozitivno. Dobra pevačica, lepo izgleda, ima lepe guzi. Nema plastike tu, ima i lepo i guzu. Mislim, skroz ok. Ali je đavo. Gdje god dođe, ona zakači, neću da pominjem ovaj... kolege novinare koji imaju sjajne emisije kao što je tvoja, ta Ere Ojdanića. A ja vas pitam, vi recite šta biste vi njoj sad rekli ovog trenutka? Šta biste joj poručili? Ovog trenutka poručujem. Žele bi što prije da se vidimo, da se pogledamo u oči i da idemo negde ili na ručak ili na piće. Dobro. Ona je kraljica. Da li ste bili sa nekom koleginicom u nekoj ljubavnoj šemi? Da li ste imali nešto više od kolegijalnosti sa javne scene? Bilo je simpatije. Recite mi samo da ili ne. Nisam nikada ništa imao, ali bilo je simpatija. Ko vam je bio simpatija? Snežana Savić. Sjajna glumica, sjajna pevačica, dobar čovjek, dobar drug. Ona je svima bila simpatija. Da kažem. I uvek bila velika dama i ostala velika dama. I ko još? Pa više, po tom pitanju simpatija... Niko. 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 Znači, ona je jedina bila. Jeste se udvarali s Snežani Savić? Ne, radili smo dosta, dosta turneja smo radili zajedno i njen početak je bio sa mnom, naravno. Taj menadžer... Ona je odolela vašem šarmu? Velika drugarica. E, pa nikad... to vam ja kažem, Mero, malo pre. Da postoje i one koje bi vam odolele, a vi kažete ne bi. Pa da sam se ja malo više otvorio i potrudio možda bi tu bilo... Ali ja sam, kod mene je prevagnulo više poštovanje nego da mi bude simpatija da bi ja bio sa njom i ona sam. Imali ste konflikt sa Milanom Topalovićem Topalkom. Izjavili ste da biste tom ćelavcu napali šarme pred svim kolegama. Pa jesam rekao. To je vaša rečenica? Jeste moja rečenica to. Je li dalje mislite isto? Ne znam zbog čega. Dobar je pevač. Da, pustite sad to ko je kakav pevač. Ali mislim da ti odgovori na to pitanje. Snimamo novogodišnji program na jednoj televiziji. I sad, Vera Matović, Sneki, ja, dosta kolega i mlađih i starijih. I sad u garderobi imam u studiju stoje one kićenje, okrugli stočići, sedimo. I on je rekao uredniku, kaže, ja nisam znao, meni je ispod časti da sedim sa Snežom, sa Snekijem, Verom Matović i Erom Ojdanićem. Ovaj urednik ga pogleda, kaže, i ti to ozbiljno kaže? Pa kaže, ne moraš ni da učestvuješ, pokupi svoje stvari, izvoli kući iz starog studija. Koga biste sa javne scene pljunuli? Sad iskreno vas pitam konkretno da mi kažeš. A konkretno? Ajde. Da ti kažeš. Da. Znaš koga bi pljunio? Koga? Nikoga. Zato što su to ljudi, što su to moje kolege koje izuzetno cenim. A šta kažete onima koji bi vas pljunuli?
Pa to je njegov karakter i njegov obraz. Da li je istina da se u vašem motelu, da su se vaše koleginici, da ste ih vi prekrivali? Nikada. Nikada. Ero, da li ste ovo slagali sada zato što su to i vaše reči? Slušajte. To ima reči, ali niko od mojih, ako se čovjek bavi biznisom, ja sam prvi čovjek sa estrade koji sam krenuo u privatni biznis. Znam to, ali pitam vas nešto drugo. Ne, odgovorit ću ti, ali ovo je odgovor ispred toga što tebe interesuje. Kad radiš biznis jedan, pogotovo kad je vezano za turizam, ugostiteljstvo, znači sve čuješ i sve ne čuješ, sve vidiš i ništa ne vidiš. Ako hoćeš da ti bude diskretno i da bude sve. Da li je neko bio kod mene u motelu od mojih kolega ili koleginica, oni to najbolje znaju. A ja nemam pojma. Vi se pravite ludi. Ja nemam pojma. Nisam tu u prolazu. Ne moraš da slažeš face, da mi veriš. Ne moram, ne. Ali to je to. Pitam vas. Ali to je garancija dobrog biznisa. U jednom trenutku u medijima je kružila vest i da se devojke, žene i da se bavite. Se sećate tih naslova? Tih naslova se? Molim? Ja se sećam tih naslova? Da. To se sećam, opet moram da ustanem. Ajde. Ovaj papir sve trpi. Shvati jednu stvar. Sve trpi. Šta se razjarite tako? Šta vam je? Zato što je to neistina. Zbog ti jedni para. Da bi prodali tiraž, oni uvate pa zguđeru Ojdanića. Evo ih. Nikad. Nikad. Alo, o čemu ti pričaš? Ne pričam ja. Ja vama postavljam pitanje ono što se pisao. Ja odgovaram na tvoja pitanja. Može da mi veruješ, a i ne moraš. Dobro, da li je to istina ili nije istina? Naravno da nije. Naravno da nije. Ja da sam hteo to da radim, ja bi to radio u Australiji. Gdje su svi evropski i svjetski barovi u Australiji. Ja sam, dok je letao naš jat direktno za Sidney i tako dalje, govorim za vreme stare Jugoslavije, Ja sam preleteo okean jedno 30 puta. Obili su vam kuću u Bečićima 2023. godine. I to je laž. I to je laž? I to je laž. Obili su mi kuću na imanju jedno 3-4 puta i odneli su mi Ljupkinu harmoniku. Približavamo se negdje i kraju emisije. Ne mogu da verujem. Ja bi te zamolio, pošto si tako se dobro pripremio, da probijemo termin. Meni izuzetno mi prija ova sedeljka. I jedini si novinar i voditelj koji si mi postavio ova pitanja. Hvala vam, Ero, na tome, ali... Čestitam ti, 10+. Hvala vam, ali meni je malo i neprijatno kad ustajete i razbacujete te novine i to. Ne, to ja sam to. Ja sam... Pa kakva... Ja sam čovek. Kapiraš jednu stvar. Znaš, ali... Znaš koliko me držim? Vi ste vidio, 3 sekunde. Ne, daj Bože kad bi vas pitao sve što sam mislio da vas pitao. Pa što mene pitaš? Probit ćemo termin. Dobra emisija. Već smo probili termin. Jesmo probili termin. Približavamo se negde kraju emisije. Pa šta je sad? Pa ako je već... Žao vam je. Žao mi. Mogu samo nešto da ti kažem? Možete. Obećavam ti da ću doći drugi put na tvoj poziv. Nisam ovo očekivao. Vrlo sam prijatno iznenađen. Držim vas za reč. Ja sam ovih dana uradio sa jednom koleginicom nešto, treba da nam izađe spot za jedno 10 dana i doći ćemo u jednu emisiju kod tebe zajedno. Ta mlađa koleginica i ja. Uradili smo tako dobar spot, jedne divne numere, da će milioni i milioni gledalaca da se oduševi. Ero... Mlada, lepa, zgodna i odlična pevačica.
Andrija, hvala vam što ste bili moj gost, što ste sedeli preko puta mene i odgovarali na moja pitanja. Hvala tebi na pozivu. Emisija ti je sjajna. Želim ti uspešnu karijeru kao voditelju. Znam da si uspešan kao glumac. I još jedno samo da ti kažem, da ti se izvinem za ovo što sam ustao 2-3 puta, jer u meni proključa neka huja i tako dalje. Ali bio sam, kakav znam da budem, bio sam ti dobar sagovornik. Ti to ne zaslužuješ, dobar si momak, svaka čast. Samo ne nasrćite na mene. Ne, nikada. Ne na tebe, ni na kom. Eto, to je to. Ja sam čovjek koji imam poglede u život, volim muziku, volim pesmu, volim kafanu, volim život, volim sve dobre ljude ovoga sveta. Andrija, hvala što ste sedeli preko puta mene. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres i čuli Andriju Ojdanića, u stvari Eru Ojdanića. To su bile njegove reči. Pozdrav za prijatelje emisije za Divna vodu, za Beosport i za Kicks and Hills. Zapratite nas na društvenim mrežama i čitajte hype.tv.rs portal. Tu ćete dobiti sve informacije iz prve ruke. Hvala vam i doviđenja.